Nastavljamo naše novo jutro. Dejan Meki sa 13 godina je počeo da uči poslastičarski zanat od oca i više od 3 decenije se bavi poslastičarstvom. Danas znanje prenosi na sina koji želi da nastavi tradiciju, pa će to biti 4. generacija ove porodice koja neguje stari zanat. U Šabac su došli iz Dragaša sa Šar planine, a na tradicionalan način pripremaju kolače, sladoled i bozu. Novica će nam preneti kako to izgleda. Dobro jutro, Novice. Šta će tvoj doručak biti ovog jutra? Dobro jutro, pozdrav iz najstarije poslastičarnice u Šapcu. Kad kažem najstarije, moj sagovornik je 3. generacija ovog zanata i čućete zbog čega je ostao u poslastičarstvu. Hvala mu što je otvorio svoju poslastičarnicu, svoju radnju, kako bi ugostio nas i kako bi predstavili ovaj zanat, koji, verujem, neće izumreti jer su i njegova deca zainteresovana da se bave poslastičarstvom. Porodica Ernek je došla u Šabac, bave se poslastičarstvom i kad kažu Šabac i sinonim za najbolje kolače i sladolede, to je onda kod Dejana. Dobro jutro, dobro mi došao. Dobro jutro, bolje vas našli. Kad počinje poslastičarnica sa radom? Ima li tu neke razlike u zimskom ili letnjim periodu? Letnjim period je malo ranije. Mleko se uzima ujutru, rano, pa dok se skuva, pa onda malo procedurom kojom mi znamo od pamtiveka istom procedurom. Malo jeste teža, ali je i sa kvalitetom i u zdravlju da vidiš da A je li ima posla više tokom leta ili tokom jeseni i zimskih dana? Ima li tu neko pravilo? Mislim, sladoled je najprodavaniji u letnim mjesecima. Limonada, sladoled, boza, osvežavajuća koja najviše treba leti. Evo, mi smo ovdje iznali neke od proizvoda, to je sladoled, onaj zanatski, kako ti voliš da kažeš, pravi se po staroj recepturi. U čemu je tajna ovog sladoleda? Pripremaš ga onako kako je tvoj otac, kako su tvoji preci. Nije baš tako. Deda je radilo ručno, ipak je osavremenilo se tako zbog mašina. Jako, jako teško. Dok dođete do sladoleda pre 50 godina, to je moralo da se napravi salamura, pa onda da se vrti kazna, pa da sipaš mleko. A i onda kad izvadiš 10-15 kila sladoleda, to je bilo bogatstvo jedno. Sad imamo malo mašina, ali smo zadržali istu recepturu. I neće se menjati jer su svi zadovoljni. Jest. I naše je bilo uvek, i to je jedno ljudsko kod nas Goranaca je bilo da se s kolena na kolena to prenese, ali je bilo i najveći uspeh svoju završnu godinu ili ovo, da ti sad budeš zadovoljan sa gradom i da oni budu zadovoljni, da znaš da dolaze novi, a da ostaju oni stari. Menjaju se generacije, ali se prenosi ta priča o kvalitetu tvoje poslastičarnice. Tu je šampita, krempita, urmašice, baklave, to je ono što je u ponudi. Šampita je jedini kolač koji može i leti i zimi. I onda ga, lepo je napraviti šampitu sa jednom kuglom sladoleda, to neko zove i kačamak, slatki, ali je lepo i ukusno. Evo, pokazat ćemo šta to sve ima od slatkih ovih stvari kod tebi u poslastičarnici. Jeste, ali sad smo ujutro još nismo sve kolače napravili, ali... Ali ono od 8-9, kada počne da živi grad, onda sve bude spremno. Onda sve bude, tačno. Koliko se u toku letnjih meseci pojede kilograma sladoleda? Imaš li neku informaciju, imaš li neki podatak? Pa nema to nikakvog pravila. Uzimaš uvek nekih 10 litara, moraš da imaš mleka i voćnjak kad napraviš, ali uvek nešto ili još nešto zafali, 2, 3, 5 litara, ne znam. Ali u suštini nije tako. Ali su uvek frižideri puni i ljudi zadovoljni. Jeste, najbitnije. I da se potroši. Ti si krao zanat, odnosno učio ga od svog oca. Sada to prenosiš na svoju porodicu, odnosno na tvoju decu, koji su zainteresovani da ostanu u ovom poslu. Pa jeste. Sad, iako je teško sa radnom snagom, ako imaš zainteresovanosti kod svoje dece, onda je lako i to nekako nositi ovaj zanat. Težak je zanat, inače. Ali je bio mnogo teži. Sad se malo i olakšale. Kažem ti, imaju sad mašine. Pre je bilo ručno, pa iskopaju rupu u dvorištu, pa stave
led, pa vrte oko leda. Ali su samo poslastičari oni najuporniji opstali zbog industrializacije, s obzirom da su sada slatkiši dostupni oni industrijski, yes. Ali ne mogu da se porede sa ovim zanatskim. Pa svaki grad ima jedan poslastičar koji vodi tako period neki koji dok je žije, dok... I kod nas je bilo isto deda pokojni, otac moj je rekao uvek nekog radnika kad dugo imaš, onda da ga pomogneš da otvori i onda bude i onda da na nešto ako je zainteresovan, a posebno deci svoje. To... Jednom prilikom si rekao da su i tvoje sestre udate za poslastičar, da, tako? Jest, i jest, si isto jedno i drugo. Iako ne žive u Šavcu? Pa mi smo poznati, naše selo je to na Šarplanini poznato po poslastičarstvu. Jeste, po poslastičarstvu i, i to je već niz godina, 150 godina. I ta tradicija se nastavlja, prenosi se s kolena na kolena. Od moje žene su bili poslastičari, njeni deda, pradeda. Jel razmenjujete recepte? Pa, uglavnom. Uglavnom, da. Uglavnom su to isti recepti. Ono što je posebnost ove poslastičarnice, a to je da se pored limunade u letnjim mesecima traži i boza. Malo je poslastičarnica gde se boza može pronaći. Jesi, ali prava boza koja se kuva 7-8 sati. To je kukuruz, je li tako? Kukuruzno brašno sa pšeničnim dodatkom 20% i kvasac. I onda vrenje dolazi. Koliko se kuva? Pa dugo se kuva, na 7-8 sati mora da se skuva to na tihoj vatri da ne bi zagorelo. Jel mlađe generacije znaju šta je boza, jel dođu da pita ili probaju, pa kakav je utisak? Da vam kažem, sad ja se iznenađujem i baš sam onako pozitivno iznenađen da i mlađi ljudi sad bozu konzumiraju. Hajde da prošetamo do te boze da pokažemo našim gledalcima. Tako je, evo, boza se može pronaći u ovoj poslastičarnici. Sada ćemo mi to i demonstrirati. Dakle, pored limunade, boza je vrlo, vrlo, vrlo tražena. Jeste, imamo bozu koja je u mešaču i hladi. To inače zove se fontana za limunadu, ali i za bozu. Ali je baš gusta, tako? Da, mora da bude gusta i to je pšenično brašno 20%, a 80% je kukuruznog brašna. I to se dugo kuva dok ne dođe u neki procedura, to ide da bude baš gusta kao glina da dođe. I osvežava? Da, i onda osvežava kad se rasladi šećer, limun, to je... Naš tradicionalni... Vaš proizvod, kompletan ugođaj i zbog toga ljudi dolaze kod tebe. A onda, kroz par godina, kada odeš u penziju, kada te deca zamene, onda će nastaviti da dolaze u ovu najstariju poslastičarnicu. Promenio si lokaciju pre nekoliko godina, ali si zadržao mušterije, je li tako? Jeste, hvala dragom Bogu. Zadovoljni smo, samo zdravlja i da budu deca, ako... nastave, ovo bit će mi drago. A hoće, sigurno. A pokazuju da to... A imaju od koga da nauče. I jest. I deda im je bio u ovom gradu. Zna se ko. Jel' tako? Poslastičar broj 1, on nastavio tu tradiciju i ja se zahvaljujem ovom sagovorniku na ovoj lepoj priči. Predstavili smo vam ovaj stari zanat, poslastičarstvo neće izumreti, upravo to tradicionalno. Ja znam da postoje sada brojni savremeni kolači, ali ipak kvalitet treba pronaći upravo u tim malim poslastičarnicama na ovom slatkom ćošetu, gde možete uživati urmašicama, baklavama, zatim alvi, šampiti, sladoledu, onom zanatskom i sada ćemo mi da nazdravimo ovako ovim ranim jutarnjim satima uz kvalitetnu, pravu, domaću i originalnu bozu. Nadam se da ste uživali u ovoj priči koju sam vam prosledio odavde iz prestonice Čivijaške republike, a tiče se ovih slatkih stvari. Studio. Jovice, nama je preostalo da gledamo ti njam njam. Idemo dalje.